priliku da vidimo kako su se Maja i Bane proveli na promociji CD-a Marka Ćurovskog. Na njihovom prvom zajedničkom terenu. Dragi naši verni gledaoci, upravo ćete imati prilike da vidite da se Maja i ja ne nalazimo u Italiji, ali smo zato došli na otvaranje jednog novog italijanskog restorana. Jeste, upravo tako, iako se ovde smrzavamo napolje, hladno, unutra je žurka već počela, Marko Đurovski rešio da izađe iz muzičkih voda i da uđe u gostiteljske, ali pored toga što otvorio restoran Il Pesto, on je večeras napravio i promociju svog novog CD-a. Ipak, Vane, ako je sudeći po ovom ovde će se klopati voće i povrće iz zdravog hrana. Tako je, ješće se ipak srpski proizvodi na italijanski način. Na italijanski način, valjda će biti i mesa nekog unutra, aj pogledamo. Da si svake noći krila se sa njim, ti, kako mogla si tako lagati me. Evo, uspeli smo nekako i da dođemo i do Cvije. Cvije, došla si da daš podršku svom kolegi Marku Ćurovskom. Jeste, dugo znam Marka i poštujemo se po pitanju tih promocija i ovako, tako da eto, tu sam. Misliš da su promocije samo za poštovanje ili nešto više? Ne, to je ono, podrška nekome i nečijem ratu. Ja podržavam njegov rat, tako da je. I pošto je unutra jako velika guža, mi smo morali Cviju da izvedemo naravno napolje. Smrzavamo se! Video si kako izgleda novi CD, evo ovako. Pozivamo druga pesma, kaže želim da vodim ljubav sa tobom. Još peva Maja i sam tu. Da, šta ti pripremaš? Na čemu radiš ovaj dan? Pripremam dva dueta, nastavljam opet sa duetima, ne mogu ja bez toga. Jedan je sa Sašom Matićem, izlazi sledeće nedelje, a drugi je sa Andrejom iz Bugarske. A, međunarodna saradnja. Eto ga, da. Da li će možda biti treći duet, da ti sad ne kažem sa kim? Možda. Ja kažem, sakaćam. Eto, otkrivate nešto neotkriveno. Dobro, Cvijo, držimo te za reč, nećemo puno da te dajmo. Ovde još čekaju za tvoj intervju, tako da vidimo se unutra. Meni je glavno. Da, čekaj. Vidimo se unutra. Ajde. Naravno, a ne bi bilo večer, pravo večer, rap muzika, da nema Grua sa nama. Da, bilo bi bez veze potpuno. Znamo da kasniš, budiš to konkretnije. Da li ti se sviđa ovo što je uradio prethodno Marko i šta očekuješ od ovog njegovog sadašnjeg CD-a? Ono prethodno što je uradio bio je jedinstven i to je ono osnovna stvar u muzici, da radiš nešto što ne radi niko drugi. Tako da to cenim ono najviše kod njega i to je jako dobro zvučalo. Ovo novo, iskreno još uvijek nisam čuo, evo sad sam dobio CD. Ili imamo isti? Imamo isti. Isti. Naopako. Već radite pirateriju, množavate. Tako da, ovo ću preslušati kad stignem kući, znači za nekih 2 sata. Da, šta očekuješ od Markove kuhinje? Šta nam je zahvalo u ovoj italijanskoj kuhinji i restoranu? To ćete vi znati, ja do tog dela neću stići jer ja moram da bežim. Pomenuli ste kasnije, tako da neću stići do hrane, ali pa kapiram da je sigurno dobro tlo. Ja bi ću imati kako je bilo. Ne moraš da mi javljaš, doći ću sutra. Sad kala kažem doći, doći ovdje proverila. Nećemo te zadržati, hvala ti. Hvala vam. Kako Evo, došli smo i Nenada Milijaša. Nenade, koliko dugo poznaješ Marka? Poznajem ga jako dugo i njega i njegovog brata, još dok su bili u sportu, igrom slučaja smo se upoznali i stvarno ga dugo poznajem, imamo lepo prijateljstvo. Da li si imao prilike da poslušaš njegov prošli CD? Prošli jesam imao prilike, meni se jako svidio. Ovaj novi nisam još imao prilike da poslušam, evo sad sam dobio CD i nadam se da ću uživati u njemu. Dobro, da li često dođeš na ovakve događaje i koliko Marko uopšte znači podrška svih vas? Pa iskreno, ako nekoga poznajem ko pravi ovakav događaj, dođem. U slučaju da mogu i da imam slobodnog vremena, jako mi je drago da sam bio slobodan da dođem ovde zbog Marka. Dobro, evo sad malo da pređemo i na sport, nećemo te dugo daviti, da se vraćamo unutra i hladno je. Vratio se iz Engleske, ponovo si u Zvezdi, pa eto neki mali komentar uvedi svega toga. Pa ništa, srećan sam zbog toga, sigurno da mi je bitno da Zvezda beleži dobre rezultate i dalje smo u borbi za titulu, zna se šta je nama cilj, to je moj cilj, to je razlog zbog kog sam se vratio ovdje, vidjet ćemo na kraju godine da li sam pogodio.